prvenstveno, ja moram da kažem da ako je neko najviše nešto učinio protiv toga da dođe do rata u Ukrajini, to je bio međunarodni kozački pokret, posebno ukrajinske objedinjeno kozaštvo i tako dalje, što je, nažalost, bilo je neuspešno, nije se moglo odoleti. To je čitavom jednom projektu, to je projekat koji je postavljen, na kom je rađeno više godine i tako dalje. Kozači učestvuju u tom ratu. Kažem, nevoljko, pošto obično ljudi misle da kozaci jedva čekaju neke ratove, ne znam, to su sve porodični ljudi i tako dalje. Mnogi su se sa porodicama iselili, znači emigrirali su, neki koji su ostali tamo su praktično u kućnom pritvoru, evo to je, znam iz prve ruke. Ono što ljudi ne znaju ovde, u Ukrajini se stvara jedna Španija, kao 30. neke godine. Ljudi nisu ovde dosta obavešteni, izgleda smo mi zabavljeni nekim našim problemima, pa ljudi ne znaju o tome. Imate dosta Amerikanaca, Francuza, Engleza, od kojih su jedni na istočnoj strani, drugi na zapadnoj. Znači, to ljudi ne znaju, znači ljudi iz Evrope koji odlaze tamo, isto potpuno identično kao što je bilo u Španiji 30. neke za vreme Frankove vlasti. Ja se samo bojim da svi ti događaji ne najavljuju i ono što je bilo iza toga posle 30. neke. Jel može da se nazre negde kraj po vama svemu tome što se dešava? Pa rat u Ukrajini, ja sam odmah negde dao neka moja predviđenja da će biti 3-4 godine, pošto se inače i tim nekim mojim poslom bavim se zvezdoslovljem, zvezdaranjem. I nažalost, to se i pokazuje da će toliko i trajati. Ali problem je što će umeđuvremeno da se otvori još preko 40 ratova širom sveta, tako da sam rat u Ukrajini će se utopiti jednu masu, neće on više biti tako ni strašan kao takav, jer će biti puno ratova, ja se bojim čak i u Evropi i tako dalje.